je normalno. Više nas normalnih u Srbiji, to je naravno, vidi se, evidentno je, i to je očigledno da taj plan o kome ste pričali nije uspeo. Međutim, da li taj plan uspeva u Evropi? Evo, vidimo da se čak i Amerika, američko društvo na neki način se bori, pokušava da se otrgne, ali to u Evropi skoro pa da ne vidimo. Pa ne vidimo, ali iskreno u najširim mogućim korelacijama ljudskim koje ja, s kojim se ja srećem tamo, ima jedan veliki neotpor, već jednostavno zbunjenost u svemu. Oni su žive, ne mogu da veruju šta im se dešava, ali jednostavno nemaju taj, nemaju dovoljno dostojanstva časko, što ja i gospodin sad, ja sam bre rođen u manastira Lovnica iz 1234. godine, ja sam tu kršten, ja sam tu zadojen, ja sam tu svoj, nosio krstni hljeb, ja imam temelj svoje duhovnosti, znači, pogotovo u ovoj dozi svoje zrelosti. Sam potpuno svjestan koliko je taj moj integritet vezan za taj manastir kao tako reći moju drugu kuću. Onda na kraju krajeva uzmiješ pa sabireš matematički, pa čekaj, taj moj manastir je 4 puta stariji od američke države. Druga stvar, zadužbina Njemanića, tad i to vrijeme, na to mjesto, taj temelj duhovnosti, kulture, istorije koju imamo, znači, treba da u svakom mogućem aspektu sprovodimo i danas implementiramo našim novim mladim generacijama, da ne daj Bože ne bi otišli u stramputicu i zalutali preko tih društvenih mreža ne znam nija u kom pravcu, koji je, znači, totalna dezorientacija i polna, i mentalna, i psihološka, i socijalna, i društvena, i kulturna, i duhovna, i sve ostalo.